duhovniče. Da te pitam nešto. Pa pravo da mi kažeš. Da onaj crni bane u Srbiju. Šta bi nam valjalo činiti? Koji crni? Gospodar Đorđe. Dopadne Amo i zemlju zapali na Turke do Brune. Ne znam, gospodar. Ne znam, može li to biti? Može. Još kako da može. Na manet mi je kazano, pa ja tebi na manet kazujem. Crni skuplja četu da se Amo vrati. I meni je poruku slavo da mu odgovorim. Crnu li belu, jesi li s njim ili s Turcima? Zar on misli da bi u Srbiji opet mogao biti gospodar? Taj ni na što drugo i ne misli nego na to. Nije ni čudo. 4 godine vuče muda po tuđini, a ovde je 9 godina vladao kao car. Mora biti da mu je teško. A on čini svoliko bio sedjeti u svojoj zemlji. Ili časno poginuti, ili gutati vatru s narodom, ko što sam ja gutao. Tebi, oče Melentije, žao crnog Đorđa. Mala mu vajda miča od moga žaljenja. Žalim ja nesrećnu sudbinu srpsku. Mislim, opet da se on i vratio. Šta radim? Ovo te pitam kao sebe sama. On je nama glava bio. Ne smemo je sreći. Šta reče pop? Ko o tome govori? Si li ti pop ili đavo oči, Melendije?